Dobro bre, sinko, ne li te sramota? Ne si više malečak. Po cel dan buljiš u taj telefon i igraš igrice na kompjuter. Pa ja koristim savremenu tehnologiju, ćale. Kompjuter, internet, telefon. A šta ti koristiš, a? Mozak, sinko. Ja koristim mozak. Ćale, imaš neku kintu? Nemo ti da brineš za mene. Imam. Ćale, čekaj, meni treba za grad, znaš. A, za drogu? Ma ne drogiram se bre, Ćale. Pa ne poznavati se. Ćale, kinta mi treba za piću u kafiću. Znaš ono, ima se, može se, ribice, lože se. Šljoka se. Ne pijem alkohol, Ćale. Što? Ne dozvoljava ti karakter. Jao, Kevo, Kevo, daj bre kaži mu uvek mi to radi kad treba da mi da neku kintu. Mislim, stvarno nema smisla. Stipsa. Koji stipsa? Ja li stipsa? Nati, sinko, evo. 200 dinara? Šta da radim sa 200 dinara? Potroši ih sve. Spičkaj sve, nek ide život. Odio vam, pušti ga. Majka će mu da pare. Pa stvarno.